Kaže, male, lepo, ovo je sve, digde, potop, digde, sve. Aj, sve da će na odbori. Može, brate. E, dobro da ste, bilo. Dajmo neka nova fora, a ovo? Ne nije fora, nego da si igram. Ajde da si igram, čega? E, ovako, sad kad znamo da smo našli, možemo da si igramo kontraciju ovog Kako ti da igram? E, ovako, hajde stanje ovdje, moj. Ovdje ste, hajde. Tako, e. Ovo ti je, pa iće, ovo ti je kontraciju logor. Sve ovo ovdje? Ja šta bolam? Ko bi rekao ovdje? I sad ovako, ti si kostur u kontračenom logu. Razumiješ? Razumiješ. Nikako ne smiješ biti kostur van kontračenom logu. Kapiram. E. I? Pa sad maši kostima. Pa maši kostima, ne, ne, sam bolan. Može ovako, pazi. Hajde. Maši kostima, ne, pa ne možemo da ovako čoveč. Hajde, hajde vidi. Vidi ga. Stvarno ne možete. Da glupog organizma. Aj dobro, nema veze, imaš smiješi. Može veze. Može. I onda, onda ja kažem, mi kostura ne pomoćemo! I? I onda ja oblačim, što si ti kostur? Ti si imaš smiješa, a ne imaš mozga! Ja nemam mozga. A što bi ti plakao? E, neš pa jedan da plaćaš glumce za to, a? Sumnjiš si ti meni. Zašto tu mi je kjeve? Zbog temperamenta. Pa imaš pa je. Prvi bre to. Ida. Što se ja kao nam čuli? I. Aj kaži malo, hajde. Beži bre, mrzi malo, hajde! Ma ti je, dobre! Ma kuža, čuš, dobre! Dobre, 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 hajde si igramo. Pa znači, kad je frka, hajde si igramo, a? Nije, nego da si igramo. Hajde, čega? Evo, da si igramo buše i mene. Hoću, ako ću ja biti buša. Pa normalno, igramo se buše i mene, razumiješ? Kapiram, šta sam ja tu? Pa igramo se buše i mene, razumiješ? Pa kapiram, šta sam ja tu? Ti si buš! Šta si ti? Ja sam mene! Hajde da ne vidim!